aforističar Dejan Ristić dobio je zadatak da napravi jednu seriju, ja mislim 20-ak aforizama, jedan broj vidjet ćemo koliko, za ovu priliku, da li on može po zadatku ili ne može to da radi, za ovaj Dejane. Možda ima i cih 30. Može, može. Prvo da zahvalim Jelenu na pozivu i poverenju. Pre nego što kažem te aforizme, moram da ispričam kako je tako dogovor. Kaže, onda spremamo, kaže, jedno večer posvećeno medijima, odnosno konkretno radiju, pa bi trebalo da se napravi serija aforizama koja sadrži u sebi radio, nešto radio, tako. Kaže, znaš ono, radio, ne radio, sve što ti radio. Dobro, prilike, kaže, znam, ne može nešto ovako, naš predsjednik je završio fakultet, ali u struci nikad nije radio. Ne može, kaže, tako ti po svaku cenu bio da to bude smešno. A neka, ja kažem, ja se trudim da budem duhovit, hoću da budem smešan, ja bi se kandidovao za skupštinu. Kaže, Jelena, sad si Petar. Dobro. Da kažem, aforizme, o radiju. Dobar glas daleko se čuje, reče voditelj i uključi mikrofon. Izgleda čudno, ali i radio može da vam otvori oči. Posao voditelja je kao posao psihijatra. Nikad ne znaš kako budala može da ti uđe u studio. Kad na radio pukne bruka, to se pročuje brzinom zvuka. Političari najviše vole radio. Tamo postoji gluva soba, pa ne mogu da čuju šta narod priča. Najnelogičnija reč koja može da se izgovori na radio je reč vidite. Nek ostane među nama, reče voditelj iz mikrofona. Rečne talase zagađuje kanalizacija, a radio talase politika. Svi zavide radio voditeljima, mogu da radi u gaćama. Sutrašnje veče, pošto je sutra na ovom istom mestu u 20 časova skup čarapanskog aforističarskog kruga, gde će pored mene biti još 10-ak aforističara iz naših kraja ovde. Vi ste dobrodošli, a kao najavu ja ću reći jedan delić od tog sutrašnjeg programa. Evropska unija nam zamenjuje oca, jebeno lik. Moderni biznismeni su kao dobra rakija, moraju da odlaže neko vreme. Mnogi političari su tu još iz prethodnih perioda. Narodski bi se reklo da su zaostali. Očigledno da ovi Dejanovi aforizmi nisu prošli cenzuru. Znači, možemo da govorimo o slobodi medija i slobodi programa Kulturnog centra Kruševac. A sada da pozovemo Vladu Mitrovića da nam otpeva sledeću numeru i da pokušamo da zaboravimo ovo što je Dejan rekao, šalim se. I Vlado, zašto više nema pevanja uživo na radiju? Znamo da je to tehnički prevaziđeno, ali možda ipak, možda bi to ipak bilo interesantno ili možda se to nekad i dešava, ne znam. Aforizam, da kažem, ili... Ne, pa ako možeš, ako imaš neki prigodan... Pa, eto, još nismo došli da nema pevanja na radiju, sa obzirom da ima gledanje radija i ima onoliko dugih govornih delova na radiju, znači zašto ne bi bilo i pevanja na radiju. Uživo. Osim toga, ima pevanja na radiju, Jelena. Ja mislim da ti to već ovo dobro znaš i to ovde kod nas. U Kruševcu postoji radio stanica, na kojoj se živo peva, gde se smesti čitav orkestar. I ta radiostanica će, nažalost, opstati u narednom periodu, u narednom desetogodišnjem i ko zna već koliko, a mi ćemo se pitati koliko ćemo još biti živi. Misliš najte?
Mislim na sve radio stanice koje su, odnosno čiji je osnivač lokalna samouprava ili možda nekakva samouprava. Evo, zakon pred nama, da idemo na ali nemojmo sad o tome, dopomni se on neaforizam o zagađenosti radio talasa, prema tome nećemo nikako o tome, ja bih da zapevam ponovo. I večeras, Branko i ja biramo jednu kompoziciju koja je sigurno obeležila to vreme i naravno zahvaljujući radio talasima Beto. I to je moć bila za Zdravka Čovića. Fantastike Herbert Jovels, a tema je naklad i
invazija Marsovaca na Zemlju. Zanimljivo je da je scenarista bio Howard Koch, koji je 4 godine kasnije napisao scenariju za čuveni film Casablanca. Njegov scenarij je bio toliko uverljiv, sa prekidima programa, hitnim vestima i zvučnim efektima, da je više hiljada ljudi napuštalo kuće i bežalo u panici. Koliko radio može doprineti širenju zastrašujuće atmosfere ili naprotiv delovati smirujući na slušalce, Ivan, kaže, šta misliš? Ili tvoje iskustvo šta kaže? Pa, moje iskustvo je to je nekad da se zagledalo možda, može u današnje vreme, ali mislim da smo bili pomalo ili neko sad nam se dešava. Prevazišli to. Upravo da to više nije to. Postoji vica, ja sam to uvjeto stalno pominjem u Marka Zdazu, kad je televizija pušao s pitanjem s jednog predsjednika mojeću starih ili za razgovaraju u cijelu. Tada kako ti znaš ono što je sve sve mjesto u Marka Zdazu. Znači, postoji taj vica i svakako, ali ne više. Nije više tako zastrašujuće. Sad, pitanje uticaja i mogućnosti medija, mislimo na radio, naravno, blisko je i pitanje slobode govora. Tu smo temu započeli malo pre kad je Dejan nastupao, aforističan. Neki voditelji, urednici, naprosto znaju da kažu nešto što ne bi možda bilo prihvatljivo za vladajuću politiku, za političare koji su na sceni, ali oni to tako znaju da kažu da ubiju, što se kaže, oglande i da to između redova tako lepo kažu da to prolazi i naprosto ljudi to umeju. Dakle, to treba znati da treba imati hrabrosti, što kažeš ti? Da li je to i sad trenutno moguće ili nećemo da odgovaramo na to pitanje? Pa mislim da pre svega treba znati šta je hrabrosti. Kako? Na tvoj način, na što sam što? Što ti kažeš, Slaviš, na to? Hvala mi, ja sam se, nasmeo sam se, rekao sa druge strane, stakao sam i običu kad neki političar i neka vesta koja obezina moder, da imam takve pesnice za njih. I normalno, 100% sam bio pozivan. Pretili su sve, ali nisam kao. Pa dobro, sve na nivou priče i razgovora, da? Da, mnogo mi smetalo, ne znam, pesme, sad si vidio što sam imao tato će banda, da bi sam se drugi ljubi da je to bilo. Da. Živite slobodno. Živite slobodno, taj pesma istrpljivana na razne načine. Dobro, ako neko još nešto želi da kaže na ovu temu, to bi bilo prilike ono što smo hteli večeras i mogli, trebalo da bude još, kažem, učesnika, ne znam da li je Miloš Milošević stigao umeđu vremenu sa radio Ubina, on je rekao da će pokušati, nema ga, dobro. Imao je zaista nešto zakazano, čekao je neke goste na autoputu i tako da ne gledamo detalje, ali bit će prilike. I pred kraj ovog druženja, naravno, pesma, Vlada. Vlada, da li si uspio da popiješ vodu? Nisi. Jesam. Jesu. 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 Ovo je pred kraj, ja sam rekla pred kraj, nije sam kraj. Ovo je pred kraj. A kraj je? Pomagalo za pevače, kaj ne zna teksta. Evo, ja ću da vam kažem još jednu stvar. Dakle, rekao sam da je moć radija takođe izražena i upravo i ovome što su upravo radio talas i mnogim pevačima dao mi veliku slavu, eto, Branko Čović i naravno svi ostali pevači. To je, takođe, zavisilo i od samih muzičkih urednika. Mislim, na one prave muzičke urednike koji su zaista imali jednu ispravnu selekciju. Danas je to poprilično komercijalizovano. Pograđujem se, ima lepih pesama, evo baš ove koje ću ja sada da pevam, a koje je moja draga Danica večeras prosto mi je sugerisala. Ovo je pesma koja je vanredna inače i pesma koju ja zaista veoma volim, novijeg datuma, evo čućete. Pa ja mislim da jedan poeta ako kaže da je pesma lepa, novo komponovana, ona je zaista takva, pa evo uvedite se. Moje primike je ljubav, nedostaješ mi toliko da volim, zašto da živim, za tebe sad sam. Senka iz prošlosti što uzavu te voli, moj jedini greh je ljubav, to što želim te kao prvog dana, za
te volim, zašto da sanjam, zašto se nadam, a znam da nisi sama. Umrem li, bit će to od srca, život mi, pa okazna dođe, neko si. Meni sad to prođe, a meni noć nikada prođe. Umrem li, bit će to od srca, život mi, pa okazna dođe, neko si. Meni sad to prođe, a meni noć nikada prođe. Thank you.
vide zvezde i meseca. Ja se osjećam umorno. Tamna je noć, ljudi uživaju u nadi, da će sve biti bolje, da neće crknuti mladi. Svi čekamo neke malo bolje dane. Tamna je noć, zora nikako da zvane. Tamna je noć, mima lazali i bledi. Pitamo se koliko ovaj život vredi. Tamna je noć, ne vidi se brst pred oknom. Završit ćemo svi dragi užasno pod okom. Tamna je noć, sve je suviše mračno. Vodimo se ko nestali, to je nažalost tačno. Thank you.
Hvala.